pun mesec u ovnu, kraj septembra, evo karta neprilike, jasno nam je da je bilo dosta neprilika, ali ne, ovo je sada puni mesec. Ja govorim o onome što je bilo pre i što je napravilo ovu kartu neprilika, a preko neprilike je karta vernosti, tako je moralo biti. Karta vernosti nije samo vernost, poverenje, prijateljstvo, naći ćete u udžbenicima to, nego je to nešto što kažu da je ovaj mesec mesec žetve. Baš ne vidim kakve žetve, ne znam šta mi to trebamo da saznamo što već ne znamo. Jer sam mesec pun mesec u ovnu govori o tome, o saznanju istine koje smo mi već znali, samo sad treba na nekom drugom nivou da priznamo sami sebi da ovaj tamo nas je varao, ovaj sa ove strane nam je napravio gubitak, ovaj gore potencijalni prevarant, a ovo dole potencijalni problem koji možemo da imamo ako ne poslušamo pravila. To je sve negdje na kraju krajeva i bilo. Suočavanje ljudi sa problemima, ova karta ukazuje ipak probleme. Ne može da mi ukazuje karta nesreće, ništa lepo. Otvorila sam karte nasumice, samo ne želim da gubim vreme pre da otvaram u toku videa. Ova karta ljubavi je lepa karta, ali karta koja meni sa ovom kartom ukazuje na naglašene strasti. Znate, kada su naglašene strasti, da manemo mesec gde jeste, uvek dolazi do ovog ovde gubitka i do ovog ovde neprilike. Sad kad postavim kartu ovako, ovo uopšte ništa nije lepo. Znači, ne mogu da dajem tu neki sad, ne znam, nadu, optimizam, jer se svi jako loše osjećaju. Prosto imam feedback, imam kontakte sa ljudima i onda znam da mnogima je ovih 15 dana unazad katastrofalno. Najavljivali su mladi mesec divan, bajan, katastrofalan, nisam htjela da pričam o njemu. E sad, evo tog mladog meseca. Rezultat mladog meseca je razočarenje, impulsivna reakcija, stres, saznavanje o nekim događajima i situacijama od ranije koje ste možda mogli ranije da saznate, ali niste mogli. Znači, ova karta znači ometen, smeten, biti u haosu, ući u veliki dug. Ovo su karte i karta se više našeg mladog sveta odlazi u neke, ne znam, kockarnice ili već neka mesta gde troši novac. Ok, njihov novac, njihova stvar gde će trošiti i ko im daje novac. Ali prosto jedna opšta letargija, iako su ovdje karte vrlo bučne. Period impulsivnog reagovanja na svaku situaciju. Period kada mi hoćemo pošto poto da... Ovo su sve karte sile. Znate, neko nešto na silu pokušava. To vam je kad pokušavate da budete neko i nešto, a vi to niste. Nikada nećete biti, na primjer. Pokušavate da budete, ne znam, Šnajderka, ne ide vam to od ruke. Tako je to i svakom poslu. Prosto je ovo period kada nije slučajno deveti mesec početak školske godine, kada se deca nešto opredeljuju. Ja ovdje vidim decu koji su u nekom rasulu, jedan deca ne znaju gdje će ni šta će ni kuće. Također vidim period infekcije, mesec, pun mesec, naročito ova novanja je nezgodan znak, vrlo rogato stvorenje i nezgodno i ono provocira situaciju. Taj ovan, odnosno taj Mars, isprovocira situaciju da se mi loše osjećamo. E sada, nekome kroz to pražnjenje te energije, to pražnjenje može da bude vikad, reka, tenzija, sport, trening, ali to je pozitivno. A nekada nekome to može da bude upravo ova karta podmetačine požara, karta problema saobraćaja, karta neprilike sa ljudima, tuča, organizovanih, neorganizovanih. Živim u zemlji u kojoj se, kao i svakoj drugoj zemlji, to dešava, pa to meni nešto nije ni čudo kad... Ja to vidim kroz karte, ali ne moram ni da gledam karte. Znam i bez karta. E, sad sam otvorila kartu kuće, u stvari, evo, totalno iz ovog ovde dela. Mi je izašla karta koja je meni u suštini pokazala gdje se dešavanje dešavaju. U kući, u porodici. Znači, sve kreće od porodice. Za ovnove, pre svega jedna velika nervoza, prekidi, raskidi, pitanje vlasništva. Evo, ova karta kuće ukazuje na pitanje vlasništva, podela, imovina. Znači, sve se nešto dešava u vezi kući, ali konfliktno. Ništa tu u miru, ništa u veselju, u radosti. Ovo je sa kim? Sa bližnjima. Također,
ove dve karte ukazuju da to uvek neko treći mora da bude onako upleten, ali onako kao skriveni posmatrač onako sa strane, a u stvari podgreva, doliva ulje na vatru. Tako da ovnovi trebaju da budu u narednom periodu jako oprezni i to je jako, ovo su lepe karte, ova karta je dobra karta za posao. Znači, polako sa ovnovima otvaraju neke opcije koje su možda bile do sada onako na štapu i na kanapu i na nekim silnim obećanjima, ništa nije bilo od toga. Takođe, što se ljubavi tiče ovnovima, mala jedna situacija, sve nešto odranije, pa traljavo nikako ni da krene, ni da stane, niti je počelo, niti znate kad je počelo, ni kad će prestati, niti znate na čemu ste. Prosto ovnovima je to na ljubavnom planu. Ja ne pričam često o ljubavi, sad mi je došlo da pričam, pa eto sad vidim polje ljubavi, pojavu nekih bivših, susrete sa nekim ljudima sa kojima ste nešto nedovršene neke priče, to nema veze naravno sa retrogradnim planetama, jednostavno ovnovima je takav aspekt, dajte da završite priču sa svima i prekidat ćete veze sa mnogim ljudima, prosto ovnovi će onako krenuti jednu novu etapu i naglašeno mi je polje treninga, polje trošenja te negativne energije kroz trening. Ova karta treninga, malo će imati srčani smetnji, malo će imati nesanica, ali ovnovi preživećete. Dobro, sada idemo kod bikova. Ako nešto zaboravim, vrlo važno. Bikovi, neiskrenost. Bikovi dolaze u jednu situaciju mnogo lažu. Mnogo lažu, mnogo petljuju, mnogo muvaju. Bikovi imaju neke nerešene situacije. Izašla mi karta neiskrenosti. Ne mogu da lažem da je to meni sad divna karta koju ja volim da vidim. Prvo, žene bikovi lažu muškarci, muškarci lažu žene. I to tako ide u krug. Mi ne mora da imate uopšte bilo kakav odnos emotivan odnos, može da bude i poslovan odnos, ali tu bikovi mogu malo da preteruju. Ova je karta neiskrenosti. Vi plasirate nešto što nije tačno. Ova je karta po meni medija, gde je preko medija. Znači, možete doći u jednu situaciju jako nezgodnu, jer trač kada širite priču o nekome morate da znate da iza toga stojite i da stanete iza te priče. Ovo je karta svedoka i svedočenja. Tako da, a u slučaju da bik pretera, a bik ume da pretera u nekim stvarima, zbog svojih izliva osjećanja, koje su ovog trenutka sada, neko razračunavanje, neki bik se osjeća oštećenim za novac. Bik će reagovati uvek za novac i za hranu, neće nikad reagovati ni za što drugo. To vam pričam iz iskustva. To je tako. Nije to ništa loše, ali u ovom slučaju bik preteruje i ovde pravi pogrešne poteze, već ih je napravio, ne znam kako će ih ispeglati i kako će te propuste i greške preći preko toga i može da bude raznim uticajima razno raznih. Znate, ljudi utiču na druge ljude, tračaju, pričaju, izmišljaju, dodaju. I eto problema nekome od nekog bika. Blizanac. Kud nađeh sad ovog muškarca ovde? A dobro, ni ovo nije nešto bolje priča, malo lošiji odnos. Blizanac ima jedan malo lošiji odnos, onako, ne znam. I dalje konfuzna situacija blizancima sa svima. Znači, prosto je sve nešto preko telefona, na daljinu neću da ti kažem, mislim, hoću da ti kažem, ali ne želim. Sve nešto blizanac pokušava da izbegne konflikt, stvarno jedan blizanac pokušava da se izvuče. Sklonost nekim antidepresivima ili već ne znam čemu, nekim opijatima, loš san definitivno, sekiracija i zavisnost od drugih. Negde ova karta muškarca, ona mi ukazuje muška figura, to je meni figura zavisnosti. Mislim, nažalost, živimo u muškom svetu. Mislim, nažalost, nemam ništa protiv muškaraca, ali prosto mnoge žene su zavisne od muškaraca. Zavisne u svakom smislu te reči. Pa blizanac stvarno može u ovoj situaciji da se jako loše osjeća, jer ne voli, blizanac voli slobodu. Blizanac voli da može da kaže šta misli. Mislim da će se blizanac ipak obratiti za pomoć nekom muškarcu i negde bi trebalo da se oslone na nekog muškarca. Loš odnos sa voljenima i konfuzan. Ove karte su sve oko konfuzije neka. Takođe, blizanac mora da pazi šta priče
isto kao Bik je već istrtljao što nije trebalo i već se u žaru, u zanosu rekao što je rekao i trpeće posljedice. Ali blizanac neće. Blizanac to radi lepo sa dva lica, u rukavicama, tako da blizanici možete da se izvučete u svakoj situaciji, samo još malo da se strpite. Znam, loše je jedno vreme, ali polako. Obratit ćete se sigurno za pomoć nekom muškarcu ili za neki razgovor. Vidim prosto nekog muškarca koji će vam biti u budućnosti skoroj bitan. Što se rakova tiče, vidim ovdje, sad izašla mi lepa karta, ova karta posetu. Ja generalno volim, ona nije ni tamo ni vamo neutralna, je totalno. Govori mi o susretima, govori mi o promjenama u kući. Rakovi će imati dosta toga. Imaju, pravo da vam kažem, imat će oko kuće. Ovo je karta i stabilnosti. Dosta toga oko kući će rakovi da sređuju i da završavaju. Imaće dosta troškova, naročito na članove familije, i tu će imati neke razgovore oko nekih papira, oko neke papirologije, prenosa vlasništva, šta li oko toga. Nije ništa to završeno. Rakovi stalno nešto grade u posljednje vreme i dograđuju, izgrađuju. Morat će da obrate pažnju na instalacije koje nikako im nisu dobre, troše struju nenormalno ili imaju uvećene troškove domaćinstvu. To definitivno. I privatni biznis, nešto će, evo ovo mi je karta, ovo je rak, i pored ove karte ukazuje da će rak nešto da menja u privatnom biznisu svom. Oni koji imaju privatni biznis, oni koji rade, oni će dobiti neke nove ugovore ili neka nova rješenja, pa moraju malo, pa ne, u stvari ne moraju, obratit će pažnju na to šta potpisuju gdje to vodi. Naročito oni koji rade za državne službe. Sad te državne službe, to sve njanjavo ide kod nas, ali sve to negdje sporo, pa jedan ugovor, pa jedan zakon, pa drugi zakon, pa treći. Oni koji imaju privatni biznis, rakovi, to je muka i muka da se dogovore sa papirologijom, da podnesu silne neke papire oko posjeda, oko vlasništva, oko svačega nečega, oko uknjiženja, neuknjiženja, prijava, odjava, ma gomilu stvari. Ali nema veze, mislim, prosto će to jedan rak da iznese onako. I ovdje mi je karta podmićivanja. Naravno, morat ćete da date, ne mito, kako se kaže, provizija, to je moderan izraz, provizija na uslugu. Ili ti mito. Ja volim da kažem onako kako jeste. Znam da to neko ne voli, ali baš ja volim kad me dislajkuju, to mi je kompliment. Jedna mlada youtuberka se bunila što je dislajkuju. I kažem, bože, pa to ti je kompliment što te dislajkuju. Meni bi bilo uvreda da me lajkuju svi. Elem, znači nastavite da radite uporno. Ovo je karta upornosti, a mi govorimo o lajkovima, dislajkovima. Ovo je karta dualnosti. Volim te, ne volim te, mrazim te, hejtujem te, ne hejtujem te. E to se sada upravo dešava lavovima. Lavovi razmišljaju, prave dugoročne planove. Mnogih mrze, mnogih lajkuju, mnogih ne lajkuju, mnogih... onako, lav je jedna dušica, on misli da ga vole. Većina ne vole iskrenost lava i onako srčanost lava. Većina voli podmuklost. Ja to ne volim, ja volim kod lava iskrenost. Lavovi će planirati ovdje, ovo je ceremonija, gomila nekih ceremonija, bavit će se decom, porodicom, saznavaće neke tajne procese, da približim, ne znam što sam ja ovo uopšte udaljala ovoliko. Lavovi će imati neki pad energije, negdje će morati da sakrivaju emocije. Ovo je karta malo iz sakrivanja, ovo je neiskrenosti. Znači, lavovi su suočeni sa nekim lažima, smicalicama ili tako nekim sitnim podvalama, ali lavovi će praviti baš nekako planove sa svojom porodicom. Znači, velike planove i neke ljude će iz svog života odstraniti. Tako što su već uvidjeli u posljednjih 2-3 mjeseca kakvi su oni. Doduše, dobili su i dokaze, ovo je karta dokaza. Lav će uraditi nešto baš kad ima dokaz. Lav nije svadljiv tip, nije lav toliko. Lav je maca, ali lav čeka svoju priliku. Ovo je karta i prilike. Lavu se otvori prilike. Inače, peto polje je onako eksponiranosti, glume, hobija, veštine. Svi nešto rade iz hobija. Pa mnogi će doživjeti u bilo da su u bilo kom
estradnom svetu ili ne znam, eksponirani, doživjet će negde neku vrstu oponiranja, neku vrstu degradacije, ne znam već, nekih negativnih komentara, lav na to ne treba da se upravo na te dislajkove ne treba da se okreće. Zašto? Lavu sve ide dobro samo po sebi. Lav je srećan u krugu svoje porodice kad su njegovi srećni i namireni. Tako da lav nastavlja u pravcu, ali mora da sakriva svoj privatni život i mora da krije nešto u vezi deteta, trudnoće. Možda ga lavovi žene ostajeće dosta u drugom stanju u ovom periodu, ali uglavnom je to nešto kroz veštačku oplodnju ili na taj način. I menjaju nešto garderobu, imaju taj plan i mogu biti uvučeni u trač. Zato sam ja to rekla, lajkovi, dislajkovi, tračevi. Ja sad to žargonski kažem, ali trač, lavu, nekad se potkrade tračeranje i on uđe u situaciju problem sa kim? Sa muškarcem. Sa mužem, sa dečkom, sa onim tamo dečkom, sa nekim tako petim, desetim, nebitno. Gde stadoh? Ko devica? Pa nešto on device. Karta pisma. Device dugo očekuju neke premeštaje, razgovore, pisma, da razreše situaciju. Device večito rešavaju neke tuđe situacije. Gomila papirologije ih čeka da. I negde čekaju, ajde sada ovde, neću samo da se hvatam za zdravlje, oni su, device su jako loše prolazile ovih dana, mislim katastrofalno, bilo im je baš loše. I imaju neke planove za posao i bit će tu nekih promjena koje nekako, ova karta pisma meni uvijek govori, ne zavisi ništa od njih, neko njima servira informaciju, tako je kako je, prihvatite i ćutite. Dobro je da ste prošli tako kako ste prošli. Nemojte uzimati dugove, pazite oko zaduženja, pazite prilikom pozajmice. Ako pozajmljujete novac od nekog koji je vaš prijatelj ili neprijatelj, na primjer, a ne znate da vam je neprijatelj, da znate, naplatit će vam debelu kamatu. Odnosno, košta će vas to. Ništa, ništa džabe nema u ovom životu. Sve morate da platite. Nema ručka besplatnog. Mislim, to kad shvatimo, onda je to lepo. Ja sad sklanjam ove karte, pa nastavim sa ovim kartama. Ove su mi dosadile, odradile su svoju priču. E sad, ja sam otvorila, koga sam ja sad otvorila? Udovicu sam. Otvorila, to je karta, pa to je karta Udovice. I ja sam stigla kod Udovice i stigla sam kod Vage. E sad, Vaga svašta nešto rešava u vezi svojih. To se najviše odnosi sada ovo za vage, na muškarce. Muškarci, ne znam, imaju problema sa svojim drugim polovinama. Bilo da su im to žene, devojke ili ne znam već šta su. Znači, imaće vage problema da neke stvari isteraju na čistac i da neke stvari dokažu. Partneri im se loše osjećaju. Generalno, moraju da se nešto vage peru. Tako ja vidim. Znači, moraju da se dobro peru pred svojim partnerima jer su nešto dobro zabrljale. Prosto vage stalno nešto pokušavaju da pomire s obe strane. Vage ne možete da pomirite sve strane. Nema šanse. Negde morate da birate stranu. Ova je situacija kod ove udovice, kad vidim ovo, uvek kažem, mogu vas i drugi uvući u problem i neki imaju neke gubitke, imaju neke, mogu čak i vage da prave neke izgovore, ali na kraju krajeva suočavanje sa istinom stoji. Kontrola novca partneru definitivno. Takođe, neki sudski sporovi, odnosno razmišljanje o nekim prijevama, odjevama i zakonskim peripetijama to vagama stoji, možda posle nekog nasledstva, pošto je ovo udovica, ali ne mora da bude nasledstvo, prosto hoćete rešiti neku situaciju. Drage moje vage, to ćete rešiti nešto iz dva puta, iz tri puta, neće to ići tako lagano, ali bolje sada da krenete, krajnje vreme, pun mesec, ja pun mesec obožavam, vampiri se tada pojavljuju, vukovi, vukodlaci i to je idealno vreme kada trebate da pokažete zube. Šta sad otvorih? Otvorih ja Škorpiju. E sad Škorpija, nade, planovi, Škorpija mi nešto blokirana. Mislim, da budem iskrena, Škorpija mi je ovde sve nešto krenula, malo se sekira, nešto je sve to stalo, sve to nešto traljavo, dva posla, tri posla, sve iz drugog i
trećeg pokušaja. Škorpija se malo loše osjeća i to zbog ukućena. Evo karta ukućena. Znači, ko je kriv? Ne mogu sad da kažem da je to muško ili žensko, nebitno. Možda je to dete, možda je to... Blokirana je škorpija zbog ukućena. Znači, prosto ne može da makne, a ima puno planova i škorpija kao u ovnu se dešavaju neke poslovne promene. Neke dve ponude, tri ima ovde, ali ova karta bolesti mi se ne sviđa. Takođe, škorpija je jedan period prehlada infekcije, to tek vas očekuje, ali pogotovo taj donji stomak, katastrofa, negde opšte parni organi, vid, to treba kontrolisati, leva strana generalno. Tako da će malo škorpije se osjećati nikako, ali dobro, proći će to škorpije. Škorpije su navikle da se izvuku čak iz ne znam kojih situacija. Dobro, sad sam otvorila kartu tuge preko škorpije. Znamo škorpije da ste malo tužni što ne ide po planu, ali to će biti sve u redu. Nemojte se zadužujete više. Znači, prosto imat ćete i taj poriv da se zadužujete za nekog drugog i da uzimate malo više nego što možete da finansijski podnesete. Malo idu u preterivanje i nekako može doći do nekih zloupotreba. Pazite da ne budete uvučeni u neke zloupotrebe, u neke situacije koje vama ne trebaju. I pazite naravno ko vam troši novac i kako vam troši novac. Dobro, tugu sam, neću tugu da stavim kao strelca. E, strelca ću da stavim kao veselje. Jeste, strelac je sad veseo, negde rešava situaciju u vezi nekih institucija. Strelac nešto rešava bitno u svom životu, iako je to evo, period stagnacije. Kad bi pomerila ove karte gore, bi rekla strelac je malo stagnirao, sad malo letuje, planduje, odmara. Vreme da se pozabavi samim sobom, rešava neke situacije koje su mu dugo stajale. Uvek sam strelcu govorila nešto malo, sad mi je ovo lepa mi je karta ova. Prosto mi ukazuje na jedno lepo razrešavanje situacija i dugova i obračuna. Razno raznih predavanja i obraćanje institucijama. Mislim, ovo je sve ranije bilo blokirano. Ova karta sada kaže, sad se otvara, nije blokirano, možeš da kreneš. I nekako dve prilike postoje. Bilo da je to ljubavni život, bilo da je to je stagniranje, bilo nekako generalno. Ljubavni život s strelčevima kreće, naročito budite oprezni od nekih infekcija, čuvajte se, naročito muškarci. I vodite računa oko nekih prekršaja, nemojte da pravite prekršaje. Znači ovo iz veselosti krenete u prekršaj i eto kazne i problema. Ne razbacujte se. Proverite sve. Inače, može da dođe do uzimanja nekog kredita dodatnog, ali dobro, to je okej. Da vidimo šta se dešava jačevima. Srećam. Pa samo prividna, do duše. Da. Kada mi se preklopila ova karta, tačno, samo prividna sreća. Jarčevi hoće da putuju, hoće da pokrenu nešto. Upoznavanje novih ljudi prekid veza sa starim, pojavu novih prilika u životu, novih opcija, nešto vezano za neke druge gradove, druga mesta, druge kulture, šta god. Jarčevi kreću u neki pokret, ali moraju da završe priču i da vidim koja će karta izaći. Evo, karta prošlosti. Da završe, malo se vraćaju jačevi se uvijek vraćaju prošlost. Ono, rezimiraju šta je bilo, kako bi bilo, a šta bi bilo da sam uradio ovo ili... Ništa ne bi bilo. Mislim, ovo je karta ničega. Stojim na prozoru i gledam. Znači, nema akcije. Jačevi se polako pokreću, ali im treba neka podrška. Prosto su malo bez podrške i to mi je žao što su. I vidim da su u nekim zakonskim procedurama i da moraju to da završavaju. To je hitnost u pitanju. Znači nema tu sad čekanje. Hlađenje odnosa sa mnogima i uviđanje da neki ljudi nisu onakvi kakvi su bili. Mislim, to je, jarcu dugo treba da pukne, ali kad pukne, mislim, to pukne preko svih mogućih granica. On kad završi priču, to završi. On kad pregazi, jarac kad se pregazi, to onda se pregazio. Tad ne ustajete. Tada se ne mičete. Kao buldožer da pređe preko vas. E, to je jarac. Zato ja jarčeve volim. E, karta nesreće. Zašto sad nesreće za vodolije? Pa dobro, raskidi.
Vodolija se jako loše osjeća. Unazad ne znam koliko. I ona malo nešto, ta malo lep, promjena u raspoloženjima. Znači, prosto se ona, ovdje se brine i za ukućene. Spašava situaciju, pomaže svima. Znači, Vodolija je rastrzana na hiljadu strana, svuda bi, a stvarno svuda i stiže. Znači, Vodolija, malo nervoza, brige, pucanje filma, sve to nešto zbog drugih i zbog nekog petog, desetog služenja. Ona stalno nešto ispunjava nečije želje. I sad tu će Vodoliji, ova karta nesreće, ukazuje Vodoliću da pukne film, inače se može susresti sa ljudima koji su onako malo eksplozivni. Vodolije, čuvajte se da ne privučete neke energije koje baš ne bi baš volao da budete u društvu takvih entiteta. Vodolije su inače i vidoviti kao i jačevi, tako da oni gledaju napred. Njima i ne trebaju ni karte, ni ne znam. Ni ništa posebno. Ribe. Opet mi izlazi karta neiskrenosti. I karta misli. Ribe, velika intuicija, jaki predosećaj i razmišljanje o planovima budućnosti. Riba pravi plan, ali ozbiljan plan u svom životu. Onako, nikad je nešto puno, opet nisam pričala o ribama, ali ribe se stvarno radi onako tiho, polako, smireno, pravi zaokret, ali za taj zaokret ribama treba vreme. Znači, nemojte požurivati ribe. Ribe su se malo loše osjećale, njanjevo, energetski pad jeste. Energetski pad su imali ovnovi, imali su ribe, imali su škorpije, imali su vage, imali su vodolije najviše. Tako da, ribe, naročito je jako dobro za ribama za taj javni posao, bilo koje vrste. Znači, sve ovo što je slika, pa čak i ovo je neka vrsta javnog posla, iako je ovo naravno meni hobi. Tako da, za one kojima nije hobi, ribe mogu da unovče svoje poslove. Ribe će se sve više pojavljivati na TV-u, to je dobro mojim ribama. I to im savjetujem da iskoriste sada priliku za one koje žele da se stvarno eksponiraju. U svakom smislu, šta god da radi, a da je eksponirano. I eto, to bi bilo to. Ne znam što bih još rekla. Jedan period loš prolazi, stvarno, ajde da preživimo ovo malo što je ostalo. Prilično će ovaj puni mesec koji je kakav god da je doneo jako loše aspekte, jako loše energije, jako loše priče, jako loše u okolini, ako nije vama, čuli ste sigurno priču nečiju koja je negativna. Evo karta pisma, eto, ja govorim o vestima, čuli ste, otvara se pismo. Sad je jedan period kada najavljuju kao žetva. Nije žetva. Žetva je trebala da bude. Sad je početak. Tako da taj pun mesec ja uvek gledam kao početak. Stekli smo saznanje i sada sa ovom kartom pisma idemo u nove početke. I nove programe i nove projekte. Toliko.